i mislim da oni ne dozvoljavaju nikom. Još je samo u proletu bilo isto voda. Gorigo je mađarski, a srpski je vuga, žuta vuga. Jako često dolazim na Majdan, trenutno sam nezaposlen, mislim, inače sam elektrotehničar po struci, iako se ne bavim time. Obožavam Majdan, napravio sam jednu Facebook stranicu koja se zove Majdan Kelebija Vojvodina Srbija i tu se okupljaju ljudi koji eto, nalaze se na Facebooku, malo se barataju sa internetom i obožavaju Majdan. Glavno nam je zajedničko da svi obožavamo Majdan. I tako uvek pratimo, slikam, napravim video sadržaj da bude sve osvežena stranica, sva šta se dešava tu, uvek ima puno interesantnih stvari. Dolaze stranci, dolaze ljudi sa konjima, dolaze klinci sa biciklama, dolaze neki sa kvadovima, motorima, uvek nešto interesantno se dešava. Recimo, nedavno, pre par mjeseci su izgradili gore u Šumarku drvene te stolove i klupe, ja se, mislim, želim da se zahvalim i tim, svim tim ljudima koji su učestvovali u tome. To je bila prva onako veća akcija, neka, možemo reći malo kao urbanizacija, ali nije to toliko urbanizacija, ovo je prirodno jezero i nek ostane tako, nek ne bude urbanizirano. Mnogi ljudi baš to vole na Majdanu, ali je predivna tačka. Svi koji dođu ovdje na Majdan kažu kako je to lepo i svaka čast što su to napravili i održava se, čisti se regularno okolo. Svaka čast. Malo neki put dođem tamo, neki put sa roditeljima sam, isto to jako je lepo to što sad ima klupe i onako vidi se da se daje pažnja ovom mestu, ne samo od onih ljudi koji regularno dolaze, jer mi znamo da je Majdan onako biser prirode, cijele okoline Subotice, jer ovako čistu vodu baš ne možemo svuda naći. Da ima tako peska, da je dostupno, da se može sa decom doći. Ovo je savršeno mjesto. Ovo je neformalna grupa, objavili smo ljudima da ako žele, mogu da učestvuju, da malo da se potrudimo, da očistimo okoliš Majdana, da skupimo smeće. Nismo nikako udruženje građana, nisam ništa prijavljivao, čisto sam rekao ljudima, ko želi, može da dođe i pojavili su se. Tačno ne znam, vidim oko 5-6 ljudi je već došla i najvjerojatnije da će još nadolaziti od 2, ne znam sad koliko je tačno sati, rekli smo od 2 do pola 3 i onda da krenemo malo u akciju i da popravimo stanje koliko god je moguće. Otvoreni ste i za nove članove. Naravno, svako ko, mislim ja nisam ni neki kontrolor, to ko se pridružuje, ko se ne pridružuje, jedino što se tiče tog Facebook kanala, znači, teme su samo vezane za Majdan, znači nema nekih reklama, nekih drugih tema. Bavimo se Majdanom, čistoćom, lepotom, cvećem, divljim životinjama koje dolaze. Tako da, otprilike, to je to. Čekamo još ljude, ali vidim da niko ne čeka, već su krenuli i ljudi već skupljaju smeće, tako da svaka čast. Šta će biti sa tim otpadom koji prikupite, stavljate u kontejner ili... Rekli su mi da mogu da se obratim gradskoj čistoći i zelenilu. Imao sam ogromnu podršku od grada i gradske čistoće i zelenila. Hoću da se zahvalim i njima. Odmah su odobrili, doneli su kontejner. Ja sam otišao, zajedno smo došli iz deponije. Tako da... Joža. Tako da imali smo tu lijepu podršku. Sve ćemo staviti u kontejner. Kontejner će ostati par dana ovdje. I moći se skupljati i sutra, recimo neko dođe, znači nema, dok je kontejner tu, možemo to obaviti. Planiram, ja lično bih volio da ovo bude regularno. Jako bih volio. Ovdje je uvek predivno. Uvek je predivno i biti i družiti se sa ovim ljudima koji dolaze tu. Tako da jednom mjesečno, ako možemo to lako i nenaporno odraditi, eto, to je doprinos svakog čovjeka koji voli prirodu. Bez nekih velikih para, samo da se dođe tu i da se družimo i da bude lijepo, non stop da bude lijepo. Da ne bude, da postignemo period vremena kad više ne bude bilo smeća, bacano je i svako da uživa u tome i da hvali ovo mjesto kako je sve čisto i lijepo i prirodno. I tako i da ostane za dalje. Čistoća i zelenilo je, da kažem, podržala tehnički i sa opremom građane koji su izjavili samo inicijativu da će prostor Majdana da se očisti na neki dobrovoljan način. Znači, efektivno sve prljavština ili što se našlo
što nije primereno ovom mestu, ljudi dobre volje su se organizovali i zatražili su pomoć od nas u nekom tehničkom smislu da ih pratimo. Mi smo naravno to obe ručke prihvatili. U opštem je interesu da jedan ovakav divan prostor bude čist, ne relativno čist, nego čist. Ne mogu da razumem recimo ljude koji su zaljubljenici u prirodu, a prema prirodi se ne ponašaju u skladu sa time. Ljudi koji dolaze ovde uživaju u toj prirodi, ali su zaboravili na jedan mali detalj da bi tu prirodu, da bi tako i ostala, treba malo i sačuvati. Znači, tu nije veliki teret ili veliki napor, samo malo svoje smeće da svako ono što je doneo vrati nazad tamo i odloži ga na mesto koje je primereno tome. Da li je čistoća spremna da podrži i druge slične akcije na drugim lokacijama? Naravno, čistoća je spremna na bilo kojem mestu da reaguje pozitivno na sve akcije koje su u očuvanju naše okoline, znači bilo kojeg dela grada, ne samo Majdana, nego i bilo kojih delova koje treba urediti. I do sada smo mi izlazili u susret svim organizacijama, da li nedruštvenim, da li grupom građana, na bilo koji način, zato postoje i naše neki programi koji su sa tim istim smislom napravljeni baš zbog toga da održimo neki nivo čistoće u ovom gradu.